jer ovo porodični snimak je ovo za YouTube. Za YouTube. Onda, ćao ljudi, krećemo se u vozu i idemo pravo za Portugal. Znači, prvo za Frankfurt. Jeste ljudi, čalo. Evo, kao što je David rekao, upravo smo krenuli iz Ličnova i nalazimo se na putu za aerodrom na Frankfurtu. Odatle polećemo za gde polećemo? Polećemo za Lisabon, s time da presedamo u Tuluzu. Znači, letimo Frankfurta do Tuluza. U 2:20 nam kreće let i tamo smo negdje 3:20, tako nešto, imamo 2 sata pauze, tako da sledeće uključenje na aerodrom. Pozdrav! Evo nas ljudi, stigli smo na aerodrom i ulazimo sada od Skyline, takozvani, znači vozimo se malim vozićem do sledećeg terminala. Čale, ne znam da vodim vlogove, da, ne znam da vodim vlogove, David će da vodi vlog. Ajde, ovaj video kako se. Gledam. Snima aviona, da. Vidite ljudi avion. Jel mi vidiš? Tamo je avion ovdje. Jeste ljudi, evo, David i ja se trenutno nalazimo u Tuluzu, tačno u Tuluzu, u Francuskoj. Tu smo sleteli pre jedno sat i po vremena. Tu nam je pauza i čekamo sledeći let koji nas onda vozi pravo za Lisabon. Tako da, sledeće javljanje iz Lisabona. Pauzu. Znači, poletali smo iz Tuluza, letimo u Lisbon i zamislite vreme, tamo sat vremena se vraćamo nazad, znači ovde se vraćamo praktično kao da je letnje vreme, evo ga David ovdje spava. David hrkni. Znači David uživa, najeo se i sad leži i spava. Znači, reci, imaš da spravi? Da, ovaj let je fenomenalan, znači jako kulturni, ništa ih ne razumem, ali bez osnovne licu su nam dali sendvič, dali su nam kolačić, dali su nam kesu krekera, dali su nam Davidu sok, meni vino, meni kavu, znači sve besplatno, sve u ceni, tako da je thumb up za ta Portugal koji su stvarno sjajni. Evo, jedan pogled kroz prozor, čisto da se vidi kako da izgleda. Eto ljudi, to je to, znači sledeće snimanje, to je sledeće javljanje je iz Lisbona do tada posle. Pozdrav ljudi, evo nas napokon stigli na finalnu destinaciju, znači stigli smo u našu sobu u Lisabon ili ti Lisboa, kako oni to kažu, i onako prečutno iscrpljeni. Ono što je fenomenalno ovde jeste da idemo po starom vremenu, znači letnje vreme koje smo
u Njemačkoj imali od sat vremena napred, ovde je poništeno, znači vratili smo se sat vremena nazad, što je skroz cool. Soba je onako solidna, evo ga David ovde, on je već uzeo televizor da gleda, znači čačka šampon, imamo televizor u sobi, A gde ćeš gledati s njim mene? imamo... Ljudi, ovo je poprilično dobra soba, sviđa mi se. Uradit ću mali soba tur. Da vidim kako to. Soba tu. Whatever. Uglavnom, sad idemo se tuširamo i da spavamo i sutra idemo razgledanje grada. Vidimo sutra. Posle.